Elektrokabus. Evo te ponovo u Srbiji. Evo me, tu sam, pogledaj me kakva sam, znači... Ja mislim da su mnogi tvoje koleginice sa estrade mislile uhapšen Elektar, napokon smo joj se rešili. Oh. Jel postoji tako neko? Pa pretpostavljam da postoji, ali nema razloga, zato jer ja nikome nisam kamen spoticanja u bilo kome vidu. Ja imam svoj cilj, ja imam svoj pravac, nijedna od njih mi nije potrebna. Ja uložim sama u sebe, nema makroje, nema menadžere. Znači, sve radim sama, sve su moje pare, kako se im zaradila moj problem, da li sam ih ukrala ili pošteno za opet moj problem, tako da sam ja ta koja odlučiva šta ću da radim. Jasno je, uhapšena si zbog prosto prirode posla. Pa jeste. To je povezano sa tim nekim opasnim momcima. Ti je na iPhone govorila kako je u, što bi se rekla, zatvoru bio odličan pasoš. Kakve su tvoje uslove bili? Pa znaš kako u Švajcarskoj žene imaju posebno odelenje. Fenomenalni su ljudi koji rade, to nije obična policija, to su ovi što rade u zatvoru, znači stvarno... Ja imam jako dobrog advokata, isto koji je jako skup i tu nema puno, od 24 do 48 sati to je sedenje, ležanje i posle te puštaju i posle se branimo sa slobode. Mm-hmm. Pa ćemo da vidimo posle koju pravu, ko kome treba da plati, da vrati pare ili nešto slično. Znači to i dalje nije završeno? Ne, sad ide ovo van sudski. Da li se možemo dogovoriti kao ljudi ili ne. Ja ne želim da se dogovaram, pošto su to moje pare koje su zarađene. O kakvom novcu se radi? O koliko? A dobro, što su oni bili možda neka tri sata, tri cure, tako, 9000. Čega? Eura, švajcarac, to ti isto sad, to ti je 1-1. I kad budeš to uspela da dobiješ nazad, šta ćeš raditi sa novcem? Pa devojke imaju svoj deo novca, ja imam svoj deo novca i to je to. Uh-huh. Oni neće dobiti definitivno, zato jer oni uopšte nisu državljani Švajcarske, nego državljani Holandije, tako da nema tu puno priče. Moram te pitam, večeras si u nekom belom izdanju... Ovo je prva stvar koju sam tela za večeras, da nešto bude drugačije. Ovo je za start, inače još imamo 15 kostima, tako da će to biti menjanja i šminke i svega. I mislim da je pun pogodak.